više mašta, više nego što je odvojeno za hranu. A cigarete su koštele toliko i toliko, dobijeno toliko, ono koje nije dobijeno, a stoji ovde na papiru, znači da je negde. Negde. Eto, to kaže. Negde su. Daj taj jogurt, Mina. Oj. Pa, šta ne, sklonite, bar da počistite ovaj sto. Do sobom. Reče, do reče. Žuti. Sedite za sto, molim vas. Da imam štikle, mogla bi momite. Dolte. Ko je ovo ostavio, brate? Dobrodošli. Ovo je Kija. Ćao, divna. Kija. Šta radi, divna? Šta ima novo? Evo, ostavio. Da je to? Je li ovo tvoje čarape, divna? Nego čije su? Kako ne znaš? Sa svetom ili? Probaj po mirisu možda vidiš, a? Probaj, divna. A, po mirisu, divna. Čuj, mi ovo spremamo. Nije, moram, ja sam tu pored, znaš. Objasnit ću ti što je. Tu si sedeš normalno, pa dragica ti naša jebaj. Ne, on te je o vama, ali isto mu je. Matora, ko će tu? Ja, izvini, izvini. Pa čuo mi je. Pa gledaj, pa gledaj mi se. Još mi se je mazim jebati. Vidje mazim, vidje mazim, da li se je mazim. Matora, Matora, bolje i ti pazi. Bolje da si ja tu vam. Pismo, gdje je Miljana? Pismo je doneto. Miki! Ajde, samo brz. Visi omiljeni. Slobo, uzmi ti. Ne, šta ga boli uvo? Šta ga boli uvo? Čiće, brate. Razavica se je reaktivirala. Kad može da preti ovde, može i da čita pis. Kaže, čolak, stoji bubica na vratima, riba upada, šta da sam drko kurac, to je već videla, ništa novo. Jel ide mi jedan? Nije mi jasno, treba dve. Jel ide mi jedan? Ne. Ide da je pozove neko? Čo da nas je samo, ona može uživati. Sada se učiš. Podim ruku čas. Omiljeni, u svađi je sa svima, nek sama dođe. Što malo preopetela, sad nek sama dođe. Do hotela može, ali u hotela. Sme, potrčko sme. Ne ide. Kada, malo danas? Ovdje, na ovdje, kad je bilo do pročeta, da sme samo ovaj... Potrčko sme, bre. Ne sme, ne sme. Kad je bilo? Kad je bilo ognje, ali jedno prilijeto. Ja, nije tačno. Znaš kad, kad je Dragica bila na mandatu... Ja se toga ne sjećam. Kad je Dragica bila na mandatu. Gde je Dragica? Dragice! Nemojte, Milice, jedem. Ja imam 41 godinu, još nemam. Malo si tuknuo. Ja imam 40, znam. Imam 40 godina, ja sam još mlad. Briga me što si ti od mene stariji. Da kažeš da je Tanja starija žena, ona ima 5 banki. Ja jesam. Ali se vladalički se nosi. Tako, pa da ja na kontru. Tako se nosi. Neće više. Neće više. Uopšte. E, Ana, kako bilo? Ajmo, vođe. Kako mi da vođe? Evo, vođe. I, stop ti. Ode, stari. Pevali. Pevalja. Šta? Donesi je pismo. Ajde, pismo. Hvala sve. Moje pljoge. Uzao sam i crnu drinu, ono novo, nije bilo više crvene. To je bolje. Ajde za sto, Marija. Kolega, ko je li ostavio ovo? Kija neko. Što, kao prvi kuć? Se završio ovo sve. Koja Kija? Jel može, Milice? Tišina, ljudi! Ja se sve završio, morate pitati me. Ljudi, ozbiljno je pismo, tišina! Za drugari, u zadruzi je fizički kontakt strogo kažnjen. Jao, glava me zavolila. A kako je Jelena udarila Nadeždu, bili smo prinuđeni da je kaznimo najstrožijom kaznom.
Jao Bože, Jelena je kažena diskvalifikacijom i napustila je zadrugu. Hvala Bogu. Tako. Bila si cool, brate. Ali, ko je ona briga? Ako neko mogu ovdje da neko mogu... Pa čuti, kuru! Zanja! Zanja! A ne, ali ovdje nije smiješno. Nije. Pa ne, nije me meni da odlučujem, to on odlučuje, ali meni to nije super, brate, nije smiješno uopšte. Ako su neko mogli da opasne kazne nedeljnim honorarom ili mesečnim nominacijom, onda mogli su i nju. Da. I to je tačno. I to je tačno. Evo da se ja složim sa Sanjom. Bravo, imali smo mnogo ovde fizičkih kontakata, napada, nasrtaja, svega i svačega. Ali dobro, produkcije, da ona ocenjuje. Slažem se, da, slažem se. Znači, ja ne pocenjujem produkciju i sve to, ali po meni to nije fair. Naravno, mi se ne mešamo. Ko smo mi tu da mi sudimo? Naravno, ko smo mi da mi tu sudimo? Ali... Da, ja hoću isto samo da kažem, eto, meni je Jelena jako bliska i drugarica mi je. Meni je jako krivo što se ovo desilo. Niko od nas nije ozbiljno shvatio da će da dođe do toga. Ona je otišla i rekla, sad ću ja da odem da joj kažem, niko nije mislio mi, ja da sam prva znala da će zbog Musija to da uradi, ja bi prva krenula s njom i nikad joj ne bi dala košta. Ona je ljudi mene sprečila i ceo bit ću je zahvalna na tome da nje nije bilo 30 ljudi, niko nije skočilo, ona je prešla ceo 100 i 3 meseca nije bila u realitiju, zbog mene nosila je kragu jer je me sprečila da to uradim. Ja bi je prva sprečila, jako mi je krivo, zaista nije mi na kraj pameti bilo da može zbog Musija da uradi tako nešto, on zna Sloba i sve. Sloba je rekao, ja ću da smirim, nemoj da brineš i sve je jako mi krivo, bukvalno, znači ono, ali ne mogu da kažem da opravdavam to, naravno da je to kažljivo, ali moram da kažem da mi je krivo što je to uradila i eto. Ali naravno da osuđujem fizički kontakt, kakav god bio, naravno da osuđujem. Da, naravno. Meni je krivo i zbog Nadežde, naravno, prvo zbog nje, a i zbog Jelene, što je sebi to dozvolila, eto, što nije uspela da se suzdrži, da se iskulira, ali eto, Bože moj, dešava se. Da, bukvalno je isto, nismo znali, nismo prijavili. Idi ti vidi šta je sa time. Prvo odeš u žuti, ja sam... Tako je. On vratio se, nije mogu, jer se ga idi ti vidi s imenom, daj meni spisak, ja ću ti pogledam. Ti bolje me. Što nisam znala da to toliko jako kuludarila. Što sam se zrudila, pa sam ono sva zajedna. Pa to. Ne znam šta se desilo, nisam bila tu. Bili smo svi u izolaciji, podijeli smo namernice. I kad sam došla, neko mi je rekao da je gurnula ovako. I ja sam sad pretpostavila, pošto ona imala već problem sa ovom Marijanom. I znam da su se tu podžapala i ja sam kontrola da je to tako bilo nešto. Nisam znala da, ne znam da li je jako udarila. Ja naravno isto osuđujem, naravno, svaki fizički kontakt. Stvarno, iskreno, ne znam se na lud, ako god napušte ovu zadrugu, ja sam srećan zbog njega. Ne, mislim, to da, ali ja znam da ovo nije honorar prvo. Ja kažem, možda je lud, a ja sam srećan za svakog to ne opravdava s nikakav. Ja bih volao ja. Da, ali ona je tek došla i nije ona bila u našem, ono, u tom tripu kao ti stvari. Mog mindset, ja sam to reagujem srećan kogod izađe. Ali ona nije bila u tom mindsetu. Ono kada je imao taj zadatak, Džeksu je pobegao, ja nisam ovo jedniš. Da, ovo je ružno, svi smo se presekli ovdje. Mislim, meni je bilo neprijatno, sam se pogledala. Ne mogu da zamislim. Mi smo shvatili da će da bude ono zbog Musija, stvarno. Ja sam malo lud, što se tiče toga, stvarno toliko želim da gajbi. Ja kažem, bio sam srećan kad sam čuo da ovaj pomeko. Zamislim da neko udari sam. Bio sam srećan, nisam bio srećan zbog drugih stvari, te ali... Meni je ovaj, stvarno jako žao, mislim, ja sam još ono, ne mogu da verujem. Jer nas dve smo se baš vezale, družile smo se, Ana isto, nas tri smo bile ono, I pritom sad posle dve nedelje, eto, sad već druga samoizolacija, nisam bila tu i krivo mi je i ne mogu još da verujem da neće biti tu. I jako mi je žao, još se baš krivom, zato što nisam mogla da verujem da će to da eskalira tako. Zato što i pritom, zato što sam se vratila iz izolaciju, bila sam ovdje, vratila sam se tamo, odzvala sam i mislila sam da spavam. Uglavnom, ništa, jeco, brate, kad izađemo, vidimo, ne znam, još... Ne, samo ja da kažem, ja ovaj nisam bila tu, ali mi je stvarno krivo zbog Jelene, naravno, baš su bile dobre ovdje i bliske.
Baš ne mogu da veram. Krivo mi je, čekaj nas kad izađemo, družit ćemo se, stvari ćemo ti spakovati, nemoj ništa da brineš za to. Bit će kod nas, tako da nemoj da brineš i čekaj me kad izađemo i družimo se. Baš nije krivo, jebi ga. Ovo mi se sigurno kada desilo sa njene strane do nekog napada. Jelena je, verujte mi, u ovom realitiju baš bila što ste... Bila je dobra! Ja znam kako je bila u Fija, kad budete pakovi moji prsni sami... Jutro s koliko ja znam, danas se posvađala sa Kijom, danas nije bio njen dan i otišla je da iskulira, da otišla izolaciju. Znači, trebao je samo mali... Jedan okidač. Kaj je bila bikini? Nešto je falimo ovako. Danas je ceo dan bila nervozna. Mene nije. Bade, Tamina, Tamila. Bade ja da sedim, bade. Što se mene tiče, ja hoću da kažem da mislim da je ovo ovako kažnjeno zato što da bi se stalo na put svemu tome, znam da je bilo dosta nekih to koje je oprošteno i to se zna zašto je oprošteno, zašto je kažnjeno jednom kaznom, zašto je kažnjeno drugom, ja u tome ulazim. Dobro znaš ko je došao ovdje da drži sastanak, zašto je toga? I posle toga se opet to isto desilo, pa se nije tako sankcionisalo. Ali ja mislim da, eto, ja sam imao to nešto da kažeš, u odnosu na sve ovo bezazleno, ja sam imao nešto bezazleno u odnosu na sve ovo. Mislim da ima dosta do toga, zato što sam ja odmah to posle sat vremena oprostio i vjerojatno su oni vidjeli da je to okej. Oni ljudi znaju što je sve ovako. Meni je krivo, naravno, iako sam sa Jelenom u prošlom realitiju imao opasne, da kažem, sukobe i bilo je tu i pretnji i svega. Ja sam ovdje stvarno ponovo zgotivio i oprostio sam i sve to. I krivo mi je što za svakoga mi je krivo što u tom momentu ne zna da kaže da pobedi sebe ili da stane na loptu i da iskulira. Evo koliko smo se i Saška, na primjer, i ja svađali, niko od nas nije pomislio da bilo na koga digne ruku i to. Tako da treba nekad imati neku kočnicu i stati u nekim stvarima. Ja sam rekao 100 puta da sam iz prošlog realitija baš zbog toga diskvalifikovan. U ovom sam sebe pobedio za ovih 6 mjeseci. Koliko sam imao šansi da odreagujem tako nepromišljeno, nisam. Tako da, eto, kažem da mi je krivo zbog Jelene. Naravno, krivo mi je dosta zbog Nadežde i zbog Miljane, koja ne samo da je doživjela stres, nego je i tu i ona udarena i njoj je bilo teško u momentu. Tako da treba, kakve god imali odnose sa Miljanom, samo mislim da kad god takve neke stvari rješavaju, treba samo da se pazi da se ona devojka ne povredi, jer je ona tu najranjivija, da kažemo, od svih nas. Ona se dosta potresla. To je jedino, ne ulazeći u odnose između ljudi sa Miljanom, mislim da treba da poštujemo nju u drugo stanje i da ne radimo takve stvari kad je ona. Hvala puno, ko priča sljedeći? Hvala Bane. Ko se javio? Mogu ja na brzinu, pa može Vida, pa Milan, pa Sloba. Ja neću da pričam. Ovako, što Milan neće da pričaš? Zašto? Žao mi, Jelena, ali nema potrebe da pričam. Žao mi i Nadežde, mislim, ne podržavam nasilje nikako, a imam svojih problema, nije do mene samo. Naravno, ja poštujem odluku produkcije. Produkcija zna zbog čega je donela ovakvu odluku i ne želim da se mešam u istu. Što se Jelene tiče, ja sam znala da je Jelena impulsivna, uvijek sam joj govorila. Sam znam da je znam iz dva realitija pre toga, da vodi računa da je ušlo u realiti, da zaradi domaze i to ne treba. I sa Marijanom kada je bilo u sukobu, iskreno žao mi je. Znala sam i možda je i... Ne znam što da kažem. Jelena će mi svakako nedostajati, ali produkcija zna kakve odluke donosi, ko može da se iskontroliše, ko ne, ko je kakvog zdravstvenog stanja od nas, ko je malo slabiji psihički. Meni ništa nije da se ne sekiraju moji roditelji. Sedila sam tu pored Nadežde, udarila me je, kako sam, znači ja se ničega ne sećam, jer sam htjela Nadeždu dobro i samo se sećam da sam viknula. Jelena, stani, Jelena, jel si normalna? Jelena ne radi to. Ono je stravično izgledalo. Ja ne podržavam nasilje ni nad kim. I stop nasilju. Tako da uopšte ne opravdam. Žao mi je iskreno Nadežde. Neću da budem pristrasna zato što Jelenu znam. Žao mi je Nadežde. Devojka je najgore moguće prošla. Ja sam slučajno bila tu, udarila sam prst. Da li me je Nadežda zakačila Jelena? Da li sam se samo udarila u sto? Ne sjećam se ničega, od uzbuđenja, od uznemirenja. Izgubila sam se. Jesam malo možda i preuveličala, možda nije bio to toliko jak bol. Ali me samo ruka boli, ne mogu da stavim ovaj... Kako se zove ovaj prst? Nije kaži, nego... Domali. Da, ovaj prst ne mogu da stavim. Tako da žao mi je Jelena i nije trebalo ovo.
jer je ušla zbog Dobice kao i svi vi, a i Nadežda mi je također žao i ne podržavam nasilje i da je moja rođena sestra, ja bih rekla, ako je diskvalifikovana, ne mogu to da kažem, ali produkcija zna zašto je takvu odluku donela. Sad ide ko Vina... Sloba se javio prije, Sloba pa ja. Sloba pa ja. Sloba. Sloba pa ja. Pa krivo mi je što je ispalo ovako bez veze. Baš mi je krivo što je Alina diskvalifikovana zbog kese muslija, ono jebote, život. Ovdje smo, brate, ono... Eto, ja neću da kažem da se osjećam krivo, ali bio sam učesnik. Njen spisak je bio kod mene i ja sam bukvalno na kasi... Svoj sam spisak, svoj sam račun, već sve sam bio platio i ostao je taj musli ispod nekih sad kiša i pitao sam Nadeždu da ona plati. Vrat se ispostavilo da devojka uzela na kraju, ispostavilo da vrata da nije imala da plati taj jedan musli ili tako nešto, pa ga je vratila. I eto... Evo ovako, kao što vidite, na kratko smo se vratili u studio. I ono što želim da vam kažem svima, s obzirom na to da mnogi zadrugari komentarišu da nije to tako trebalo i da nije ništa, verovatno, to što se dogodilo i da je bilo takvih situacija. Odlučili smo da im pustimo prilog i da vide zaista koliko je ozbiljno ono što se dogodilo i zbog čega je Jelena Krunić diskvalifikovana. Idemo u zadrugu. Nadežda mi je žao bez veze, naš. Nije to, nije to. Živa! Ne bi mi usli. Je li Nadežda? Šta je vraćan? Vraćan. Šta ću ja da doručkujem narednih 7 dana? Kuda? A da li ste mi... Sloba je, Sloba te lepo pitao, da li imaš dovoljno novca? Rekla si mi daj da imam. Daj, ako ne bude imala, vratit ću. Kako možeš da kažeš daj, ako ne bude imala, on kažeš da si rekla da imaš? Zato što su mi oni dali manje parove. Mića? Da. Šta radimo za musli? Šta musli? Ona je rekla da je da s tobom podeli musli. Ona više sa mnom nema, pa mislim uzmano mene, ako veće sa mnom nema, ovdje. Šta imaš ti sa mnom? Šta imaš ti sa mnom, joj? Šta imaš ti sa mnom, ženska glava? Ako imaš musli, ako možeš, daj malo jelena. Kako ja imam jedna musli? Ne, musli malo, ja sam dala pare za cijel musli. Ima nas, to možeš, normalno ti. Ja sam uzela dva musla, to je problem. Kad budem dobila. Da li mogu da dobijem, Mićo, musli je jedan? A moja dva musla samo jede, to sjede, kapira. Cijeli dan se musa, kapira žena. Ima dva koji mi je za dva dana. 500 dinara mi vratite onda, šta vam rekaš? Ođi samo normalno pričati. Ne, mogu s tobom normalno pričati, jer si retardirana osoba! A puš... Što si rekla? Šta si rekla? Šta si rekla? Ja ne mogu te. Jelena, Jelena! Ne, ne, ne! Šta si rekla? Ne! Jelena, što je normalna, Jelena. Ti mater ti je... Ja da puš... Jelena! Ne! Ti bre je... Ja pušim k***. Hrani, vrati. O, pa ovo ti bih vidu što... Eto ti. Eto ti. O, zaslušila je ništa. Da, da, da. Da je ona to zaslužila da se izbaci, jer ja stvarno ne podržavam nasilje. Ali isto tako, ja gotivim Miki, a isto tako i on zaslužio da se bude napolje. Ako ćemo već o šamarima i pesnicama, i Miki je udario Miću pesnicom, pa nikom ništa. Ja nisam imala predstavu da je ovo ovako izgrežalo. Ovo je jezivo, da je meni neko ovo uradio, ne bi mogo niko od vas da me spreči. Niko, odvalila bi nekoga. Da je meni neko ovo uradio, ja bi ga ubila. Hajde mi, ovaj mi. Bravo, Lucio! Smiri se, Miksi, ajde, smiri se.